imamo jako dobre šanse za leđe, ljudi. Jako dobre šanse za leđe, please. Legendary, po Bože, prvi legendary, ljudi moji. Please, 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 please. Opa, prolet. I pozdrav svima, ljudi moji, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, danas otvaramo 2 mega piga. Da, 2 mega piga. Nadam se da ćemo dobiti nešto dobro. Prošli put nismo dobili ništa specijalno. Tako da, danas otvaramo ponovo. Da vidimo koje smo sreće i da li ćemo uspjeti dobiti nekog bar brojera ili neki dobar skin. Ne zaboravite da bacite like, da bacite sub, mnogo pomaže za video, da video vidi što više ljudi. I isto tako napišite mu u komentarima šta ste vi dobili iz ovog mega piga, da li je neko dobio nešto dobro, da li imate više sreće nego ja. I naravno idemo da otvaramo mega pigove, ljudi moji, jedva čekam da vidim šta ćemo da dobijem. Idemo, znači malo razbi. Idemo, pop. Dobro, blingovi, to svi znamo da treba, 500 coina, dobro. Evo ovako, znači 20 dropova, ljudi moji, 20 dropova, koje su šanse da mi ne dobijemo ništa dobro? Imamo još 20 na drugom akauntu, tako da, ajde da vidimo. Let's go guys, nadam se da će nešto biti dobro, please, nešto dobro mi daj, please, ajmo. Odmah epic, to bože, molim te. Mitik, ajde. Uf, malo falo leđi, ljudi moji, ali prvi veoma dobar, mitik, ljudi moji, mitik. Opa, gadget za Surge-a, to je čak i dobro, pošto koristim dosta njega. Mislim da je i ovo čak dobar gadget, tako da, zadovoljan sam iz prvog dropa, tek je prvi, idemo dalje, nadam se nešto još bolje da bude. Ajmo sljedeći, opa, super rare, opa, ajmo, epic. Super rare, dobro, super rare, realno ništa specijalno, ajmo dalje, opa, ništa. Ništa. Prvi rare, nije dobro. Please, molim te, ajde. Drugi rare, dva rare za redom, to nije dobro nikako, ljudi moji. Ali, upa. Ajmo, please. Okej, sad već znamo kakve smo sreće i šta nas očekuje. Puno će biti rareova i super rareova, svi to znate. A nadam se, bar jedan leđi. Please, jedan leđi, molim te, please. Ajde, leđi. A brate mili, ja nikad nisam dobio leđi iz ovog mega piga. Znači, nikad nisam dobio leđi iz mega piga. Da li ste vi dobili leđi iz mega piga? Ja nisam. Znači, nema šanse ovo. Ajmo, please. Ma ništa. Ovi rerovi se, znači, gomilaju. Ništa specijalno. Ajmo dalje. Znači, skoro pola smo otvorili i dobili smo jedan mitik. Što je... Ajde, damo reći, može se reći da nije loše, ali kao. Može bolje, uvijek može bolje. Ajde, molim te. Brate mili, šta se dešava danas? Jesam ja toki... Evo što ljudi radi. Jesam ja toliko loše sreće, ljudi moji? Jesam ja tako loše sreće? Please, ajde. Tačno na pola smo, znači, mislim da smo imali ono 3 super rera i ono ostalo... Ostalo su sve bili rerovi, jedan mitik, to je jako loše, tako da nadam se da će nam biti bolje u sljedećih 10 dropova. Pošto je ovo na mom akauntu, ajde, please, daj jedan skin ako ništa. Daj mi jedan skin za raj, ono. Please. Ništa, ljudi moji. I dalje ništa specijalno, dobili smo jedan samo gadget. Epic odmah, to bože. Ajmo sad. Please, daj nešto dobro. Please. Quick roll, brate, ajde, daj skin. Ma daj, brate, ali je moguće ovo da se dešava, znači. Ja dobijem jedan epic i onda dobijem ništa iz njega, ne, jel moguće ovo, ovo je katastrofa iskreno. Okej, super rare, ajde, daj, bolji nego rare, ali 100 coina, dobro, ajmo dalje, please, daj nešto dobro, molim te, please. Opa, epic, opa, može, daj nešto dobro. Nije ovo dobro. Još 6 dropova, please. Super rare. Koji troll ovo, brate mili, ovo baš trola, brate mili. Znači, ja ne znam je li ko ima sreće da dobije nešto dobro iz ovih mega dropova, znači, nemam, iz mega pigova u stvari, ja nemam blage veze, opet super, znači, katastrofa. Ajde, vidjet ćemo sljedeći šta će da bude, imamo još šanse, još uvijek nije kraj. Ajde, okej, epic, ajmo. Imamo jako dobre šanse za leđi, ljudi, jako dobre šanse za leđi, please. Legendary, po Bože, prvi legendary, ljudi moji, idemo, otvaramo mega pig. Najjači mega pig do sada, let's go. Please. Opa, brolet novi. Novi skin. Stonk spam. Ljudi moji, kakav je ovo skin, brate mili. Stonk spam, what the heck. Ljudi, morate mi reći da li je ovo dobar skin. Iskreno da vam kažem, pojma nemamo skinoma i koliko koštaju. Tako da, ako znate koliko košta ovaj skin, napišite mi u komentarima. I da li je dobar skin. Meni izgleda fora, ono, kao neki meme skin, tako da.
Ajde, bar smo nešto dobili iz ovoga Legend dropa. Iskreno, nije loše, nije loše. Skin je skin. Kako god, skin je skin. Tako da, nema pobune, nema zabune, što se kaže. Ajde, da vidimo dalje, da vidimo dalje. Imamo još vremena, tako da, ajde, daj sad nešto drugo. Nema veze, nema veze, ljudi moji. Ovo je sve super do sada, ja sam zadovoljan, tako da, GG. Ok, star drop, zadnja dva. Ma ništa, ovo sad nema šanse da dobijemo back to back, mislim, ono, iz ova zadnja dva nešto dobro. Epic, ok, može, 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 ajmo, mitik. Iz epika se isto može dobiti nešto dobro, a? Može džavola, može džavola, ok. Ovo sam dobio iz ovog Mega Piga, tačnije ovo je Mega Pig na mom akauntu. Zanima me da li ovo dobro, ljudi moji. Ja mislim da je ovo sasvim solidno. Jedan skin, jedan gadget i ovo su neki poeni, mislim poeni ono klasika. Tako da, idemo na sljedeći akaunt da otvorimo još jedan Mega Pig. Ostanite sa nama i ne zaboravite baciti like, ljudi moji. Pola vas tu ne baca lajkove, nije sabano, znači molim vas bacite like i sub. Hvala svima koji to naprave i ajmo dalje. I ljudi moji, evo nas na drugom akauntu, znači nadamo se da ćemo imati to bar onoliko sreće koliko smo imali na prvom akauntu, tako da ajde da vidimo šta ćemo dobijemo u drugom Mega Pigu, u drugom Mega Pigu za danas. Ajde, please, daj nešto dobro, daj nešto ono OP što se kaže, na neki legend drop, nešto opasno dobro, znači please, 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 please. 20 novih komada, ajmo, let's go. Ništa, dobro, nema veze, nema veze, nije kao prošli. Ok, super, jer nije početak kao prošli, ali nema veze. Imamo još puno dropa, opa, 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 ajmo, ajmo, epic. Epic. Joj, ništa ovo, ne da dalje epic. Ajmo sad, ajmo sad, ajmo sad, ajmo sad. Možeš ti to. Nemoš ti to, nemoš ti to, ljudi moji. Ovo je troll, ovo je jednostavno troll, ja kažem, znači ko otvara ove mega pigove, troll, troll. Dobro, dobro, ništa. Super, jer, aj. Pojeni klasika, pojeni klasika. Znači već smo 4 prošli, ništa dobro. Već smo 4 prošli, ništa dobro. Majko moja mila. Majko moja mila, ajde nešto dobro, please, please, ajde sad, ajde sad, ajde sad, ajde sad. Ništa, ništa ljudi moji, ovo je loše jako. 6 komada smo već uzeli i ništa nismo dobili. Ok, evo ga epic, evo ga epic, evo ga epic, ajde daj nešto dobro, daj nešto dobro iz epika, ajde. Dobili smo tick emoji ili šta je ovo već. Da li ovo ljudi moji dobro, da li ovo vrijedi i šta? Iskreno nije loše, nije loše. Bolje išta nego ništa što kažu. A i besplatno, tako da ja sam zadovoljan. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Opa. Idemo, idemo. Ovo je već meda, ovo je već meda. Ok, ovo nije meda ljudi moji. Ništa, zaboravite što sam rekao, ovo nije meda, ovo nije meda, ovo je katastrofa. Ajmo sad. Ajmo sad, ništa. Ma ja, troll, ljudi, jednostavno trolaju ovi. Ok, ajmo sad, odmah, please. Uj, kad me ovako obaci, znači, bejta me, znači, bože, sačuvaj. Još 10 komada, brate mili, još 10 komada, ok, ajde. Ma ja. Op, Penny koja plaće, pa mislim, ja ću da plaćem Penny. Tužno je ovo što mi rade, iskreno, tužno je ovo što mi rade, znači. Nije dobro nikako. Tako da, Penny emoji, čak izgleda fora. Ne znam da li ovo šta vrijedi. Ako znate, vi napišite slobodno. Ja pojma nemam, bukvalno blage veze nemam. Ajde, opa. Naravno da ništa nismo dobili, klasika. Dalje, ništa. Loše ljudi. Ovo isto kao da speedrunam, ali ja stvarno ne speedrunam, nego nema ništa što je zanimljivo. Znači da dobijemo nešto dobro, please, molim te, daj nešto dobro, ajde sad, ajde. Please. Ništa. Pa ne mogu ja se nadati od rijera, druže, išta ono. Šta ću iz rijera, dobit ću neke pojene, viš, niđe veze, experience dobijem, ono. Okej, svaka čast experience. Još 6 komada, ovaj boga mega drop nam nije baš Kenjo ko što prošli bio, iskreno. Ovo nije baš Kenjalica tolika. Dobro. Da. Ništa, loše. Još 5 ljudi moji dropova, nastavljamo dalje, ovo je katastrofa, znači ništa nismo dobili specijalno iz ovog mega piga. Tako da nadam se da će biti u zadnja 4, okej, okay, ajmo epic. Okej, okay, može, please bože, mitik. Legendary odmah ljudi moji, please. Daj nešto dobro, daj neki OP skin ili nekog brolera još bolje. Hajde please, molim te. Star power za Angela, Empower, ljudi, stay inside, super. Iskreno, ovo mi se čini kao da je dobro, morate mi reći da li je ovo dobro, jer ja nisam nikad ovaj Star Power vidio,
Tako da, ako vam je ovaj Star Power dobar, napišite mi komentare. Iskreno mislim da je dobar, ali da, dobili smo Leđi Star Power, ljudi moji, tačnije iz Leđi Dropa Star Power, nije loše. Tako da, dobro je, ovo je drugi Leđi Drop za danas. Iskreno, novi brawler, Star Power za novog brawlera, uvijek dobro. Ajmo. Opa. Ništa, dobro. Još dva su nam ostala Star Dropa, nadam se da će nešto biti dobro, ali... Okej, Mythic odmah. Odmah Mythic, ovo mi se nije desilo nikada. Please, daj Leđi odmah, please. Iz tri klika, ljudi moji, iz tri klika, znači, da li je ovo moguće? Drugi Leđi drop za danas. Treći u stvari, please Bože. Daj nekog brojera, ajde. Hypercharge Magnetic. What? Ljudi, ovo mi se čini kao jako dobar Hypercharge. Da. Ja ne znam iskreno šta je ovo, jer nisam ovog brojera otričio, tačnije, nemam ovog brojera na svom akauntu, tako da, ako vi znate šta je ovo i da li je ovo dobro, možete mi napisati slobodno i mene baš zanima da li sam dobio dobru stvar i da li ovaj brawler Bele dobar uopšte, tako da. Iskreno nije loše, zadovoljan sam. Okej, još jedan drop, ajde. Ništa, okej. Iskreno, drugi mega drop, čak dva leđija. Moj mega drop, baš ne mega drop, mega pig, vidi šta ja pričam. Mega pig nije baš bio dobar toliko, ali iskreno, šta vi mislite, da li sam dobro prošao u ovom otvaranju, dva emojija čak. Dobro ljudi moji, to je to što da vam kažem, znači za ovaj video, nadam se da vam se svidjelo otvaranje, recite mi od 1 do 10 koliko sam imao sreće. Ja mislim da sam neka solidna šestica, sedmica i naravno ne zaboravite tajni broj, će da bude 36, svi koji su došli do kraja videa, napišite mi 36 u komentarima i naravno dobijate srce od mene. Hvala svima koji gledaju ove videe, mnogo znači, bacite like, ne zaboravite naravno i vidimo se u sljedećem videu, do tada, pozdrav!